Ćao drugari, dobrodošli na moj kanal, moje ime je Luka, a u današnjem tutorialu pričamo o presetima za Lightroom. Kao što sam rekao u najavi, danas pričamo o presetima za Lightroom. Šta su, čemu služe, kako se koriste i kako mogu sa jednim klikom da promene kompletan izgled vaše fotografije. Nebitno da li ste amater, profesionalac, preseti su nešto što svi koriste. Šta su u stvari preseti? Preset je u stvari skup podešavanja različitih parametara za fotografiju, kao što su recimo kontrast, senke, highlighti ili recimo oštrina fotografije. Tako da sa jednim klikom na preset vaša fotografija dobije kompletno drugačiji izgled zavisnosti od toga kako je taj preset namešten. Da biste pratili ovaj tutorial, potreban je Lightroom i potrebni su vam preseti. Ako nemate presete, ja sam napravio svoje 3 preseta koje sam ostavio u linku u descriptionu dole da možete da skinete i da pratite ovaj video, da ih sačuvate i koristite za sebe, za svoju ličnu upotrebu. Ako vam se bude svideo preseti, budete ga stvarno koristili na Instagramu za vaš post, tagujte me tamo da mogu da vam šerujem post odmah na svoj story. I dok se preseti skidaju sa Google Drive-a, budi drug, klikni dole like, klikni subscribe ako već nisi i idemo da radimo. Ako ste skinuli file sa mog Google Drive linka koji sam ostavio, dobili ste ovakav jedan RAR file koji treba da otpakujete. Otpakovat ćete ga tako što ćete uraditi desni klik na njega, Extract to, i on će otvoriti novi folder u kome će se nalaziti 3 nova preseta koje ćete koristiti. Sljedeće što treba da uradite, otvorite Lightroom i da importujete te iste presete. To možete da uradite na više načina, ali ja ću vam pokazati 2 koje su najčešće. Prvi je tako što ćete kliknuti na Edit, pa ćete ići na Preferences. Na Preferences kliknut ćete gore na Presets i onda posle Preset ićete na Show All Other Lightroom Presets. Kada kliknete na to, dugme Windows će otvoriti novi prozor u kome će Lightroom već biti highlightovan. Kada kliknemo na Lightroom, otvorit će nam novi prozor u kome ćemo naći Develop Presets. Kada kliknemo ovdje, sljedeće što ćemo uraditi je da izaberemo iste one fajlove koje smo imali i kopirat ćemo ih ovdje u ovaj folder. Ja već imam svoje napravljeno u Lightroomu, tako da ne moram da kopiram, tako da mogu da ugasim ovo. Drugi način za importovanje fajlova je tako što ćete kliknuti na ovaj mali plusić koji kaže Add New Presets. Kada kliknete na plus, izbacit će vam mali padajući meni u kojem će imati 3 opcije, jedna je Create Presets, Import Presets i Manage Presets. Mi trenutno hoćemo samo da importujemo, tako da ćemo kliknuti na Import Presets, otvorit će vam novi prozor u kome ćete izabrati folder u kome su vam preseti, izabrat ćete sva 3, kliknuti na Import i oni će se pojaviti u ovom padajućem meniju ovdje na kraju. Ja ih trenutno imam već sačuvane ovdje koje je napravljene na kompjuteru, tako da ne moram da ih importujem. Sad kad smo importovali presete, sljedeće što treba da uradimo je da ih apliciramo na sliku. Ovo je jedna od fotki koja već ima preset na njima. Da bi je vratio u originalno stanje, kliknut ću na Camera Settings ili Adobe Default, nije bitno, prilike su jako slični. Fotka izgleda onako prilično izbledilo i ne kako bi ja želeo da izgleda. Ićemo dole na Urban NYC preset koji imam i fotka će automatski prebaciti izgled. Kada pređete samo mišem preko jedne od ovih opcija, on će vam izbaciti preview jednog od tih preseta kako izgledaju pre nego što ih uopšte izaberete. Kada ste kliknuli na preset koji hoćete, sa desne strane će se promeniti sva podešavanja koja postoje. Svaki preset nosi neka od ovih podešavanja, ali svaka od njih možete da promenite i da podesite po svojoj meri. Ako recimo vam nije dovoljno kontrasta, podignete još kontrasta. Ako su vam senke previše otvorene, skupite senke još niže. Ako su vam highlightsi previše zatvoreni, otvorite highlight. Svaki preset može da se podešava po svojoj meri, tako da podešavate za svoju sliku kako vama odgovara. E sad, ako ste otvorili fotku i otvorili preset na toj istoj fotki, izgleda vam sve kao da je prejak vam je kontrast, prejak vam je štrina, prejak vam je saturacija. Postoji jedan sajt koji vam nudi da skinete fader za vaš Lightroom besplatno, koji vam dozvoljava da podešavate jačinu vašeg preseta po fotki od 0 do 100%. Kompanija se zove Capture Monkey i ovako izgleda njihov website. Čim ga otvorite, otvorit će vam fader i pokazat će vam čemu služi i kako preview izgleda. Kada scrollujete malo dole, pojavit će vam se download the fader. Čim kliknete na njega, otvorit će vam novi prozor da ga skinete. Kada ste skinuli fader, pojavit će vam se isto ovako jedan zipovani file kojim ćete uraditi apsolutno isto kao i sa presetima, desni klik, Extract to fader, otvorit će vam novi folder koji ćete otvoriti, u njemu će vam se nalaziti raznorazne stvari ovdje. Ovdje ništa ne dirate. Ovo zatvarate i vraćate se u Lightroom. Ok, sad kad smo skinuli i otpakovali fader, treba da ga instaliramo u Lightroom. To ćemo raditi tako što ćemo ići na File, pa ćemo ići na Plugin Manager. U Plugin Manageru ćemo kliknuti na ovo dugme Add
Kad kliknemo na dugme Add, pojavit će nam se novi prozor u kome treba da uradimo navigaciju do foldera u kom se nalazi plugin. Uradit ćemo klik na folder od plugina, select folder i to je to. Plugin je instaliran, kliknemo na Done. Sad kad smo nazad u Lightroomu, kliknut ćemo na fotku koju želimo da editujemo, vratit ćemo je u default stanje i onda ćemo ići na File, Plugin Extras i Fader. U Faderu ćemo da izaberemo folder koji se zove Moj preset ili preset za tutorial koji god da koristite. Ovdje ćemo izabrati naš preset i on će automatski biti dodan na 100% na tu fotografiju. Posle toga možete da smanjujete i pojačavate intenzitet vašeg preseta u zavisnosti kako vama treba. I to je to ukratko o presetima za Lightroom. Nisam hteo previše da dužim, da objašnjavam svaku pojedinačnu stavku, jer ovaj video bi trajao preko 10 minuta. Ovo je najkraće moguće o tome čemu služe i kako se koriste preseti. Nadam se da ste nešto novo naučili, da ćete koristiti ova podešavanja za buduće. A sada, ako vam se svideo video, lupi like, lupi subscribe, share sa nekim prijateljima ako mislite da treba da nauči nešto više i vidimo se u sledećem videu. Ćao, čao!